Da li sport pomalo ima neke lepše strane? Neki sve ste navali loše da se dešava, da li, kako mi da se zaštitimo toga? Slušaj, mladi prijatelju, reći ti kako se zaštitiš. Uzmemo košarku, na primjer. Košarka ima elemente igre. Znači, treba da savladaš tehniku, savladavaš to je svoje telo, šutiraš na koš i tako dalje. To je sve izuzetno značajno da bi mogao da razviješ svoje stvaralačke moći. Ali da bi igrao košarku na pravi način koji igrao, igraj se sa svojim drugaricama. Sa njima se igraj. I nemoj da nastojiš da ih pobediš, znači da budeš jači fizičko od njih i da im daš koš iznad glavi i tako dalje, nego im daj šansu i oni igraju. U smislu ne jednim protiv drugih, nego smišljajte 1001 igru gde će u stvari da se igrate zajedno. To isto sa odbojkom, to je sa drugim sportovima, znači tehnike igre. Ta igračka tehnika, tačnije veština, ona treba da bude način spajanja. Lopta recimo, lopta je neverovatan važan pedagoški instrument. I košarka u sebi, znači kao igra sadrži mnogo važne elemente, ali kad se pretvori u takmičenje, onda ti ne možeš, ti možeš da pobeđaš druge, pazi. I devojke tvoje drugarice, drugovi koji su fizički slabiji od tebe i tako dalje, oni su deklasirani. Razumeš? Znači, eto, to je dobra strana. Znači, sport ne kao takmičenje, nego kao igra, kao veština, znači da ti savladaš svoje telo, koordinaciju, pokret i sve ostalo. On izuzetno može ti pomoći da razviješ svoje stvaralačke moći. Ali u društvenom smislu, znači ako se svodi na takmičenje ko će koga, on te u stvari deklasira kao društveno biće. I umjesto te napravi da budeš prijateljnim devojkama i one tebi i da to bude način povezivanja, vi postajete neprijatelji, pazi. Ti postaješ za njih fizikalija, oni ti ne mogu ništa, ti ćeš daš koš iza njihove glave, udarćeš ih laktom, skočit ćeš više od njih i tako dalje. Vidiš o čemu se radi? Znači, ja pokušavam da sačuvam igrački moment u sportu, odnosno od sporta. Igrački, znači elemente igre, elemente veštine, ali ne na uštrb uništavanja međuljudskih odnosa i svođenja čoveka na fizikaliju. Eto, to je recimo nešto što, znači ti treba da šutiraš i levom i desnom rukom iza glave, znači da stvoriš svoj, zašto? Stvoriš svoj jedan način šutiranja, na primjer. Budi kreativan na svoj način. Znači, tvoje estetsko biće, umetničko biće treba da dođe do izražaja i u tom kontekstu da uspostavljaš međuljudske odnose, znači sa svojim drugovima i drugaricama, ne da se boriš protiv njih, ne da vodiš rat sa njima, nego da postajete prijatelji. To je suština telesne kulture. U sportu dominira pokret čoveka protiv čoveka, a u istinskoj telesnoj kulturi dominira pokret čoveka ka čoveku. To je Rousseauova pedagogija. Homo homini homo. Znači, ne Hobbesova pedagogija, čovjek je čoveku Bog, homo homini lupus, nego homo homini homo. Na tom principu se razvio filantropski pokret u Nemačkoj sa Gucmucom, Janom i tako dalje, Pestalocijem, i razvio se plesni pokret sa Del Sarteom, sa Labanom i tako dalje. Plesni pokret. I tu su žene, odnosno devojke imale dominirajuću igru. Maga Magazinović kod nas i mnoge druge. I o tome niko danas ne govori, pazite. U stvari, žena je vodila tu estetsku dimenziju telesnog pokreta, umetničku i tako dalje. Ali je to sve getoizirano i izbačeno i tako dalje, jer je pobedila ta logika ko će koga po principu većeg rezultata. Znači, ta ekocidna logika. Recimo, zašto ne gimnastika, zašto ne kao balet, recimo, ne mora balet da bude, to je jedan instrumentalizovan, ali da ne ulazimo u to. Zašto ne folklor, recimo? U folkloru ti možeš na 1001 način da razviješ svoje nacionalno biće, da razviješ svoju kulturnu svest, i drugo, to je jedna zajednica, erotska zajednica, pazi, erotska zajednica. Da igraš sa devojkom, držiš za ruku, ona tebi i tako dalje, da stvarate jednu bliskost među ljudsku, jednom kulturnom ambijentu. Mi smo nekad, meni je devojka moja prva rekla, kaže, j'aime deux choses, toi et rose, toi un jour et rose toujours. Kaže, volim dve stvari, kaže, tebe i ružu. Kaže, ružu jedan dan, a tebe zauvek. Mi smo nekad svoje ljubavne poruke saopštavali poezijom, a danas šutneš devojku u zadnjicu, ona tebe pesnicom u glavu. Juče su se tukli ispod moje zgrade, dvoje su se tukli, bili ko manijaci, devojke i dečak. I ja prvo sam teo da sviđem, posle sam vidio da oni vode ljubav na taj način. To je gore nego moje pseto, imam pseto galu. Pa moje pseto gala ne dozvoljava uopšte da je zajašen do tijela čovjek. Kod nje mora da postoji poetska ljubavna prediga. Ko što imaš kod fazana, pauna ili recimo, pogledajte šta rade papagaji ili golub. Oni su poetska bića, čoveče. I sad mi treba da se svodimo ne više ni na životinje, nego na neke robote, gladijator, idiote, čoveče. Udariš ga pesnicima u glavu i to najviši vrhunac ljubavi. Tako da je ta instrumentalizacija, znate, to svođenje ljudi na oruđe za masturbaciju i tako dalje, to je ono što nameće ta civilizacija koja lišava čoveka erotskog, odnosno poetskog bića. Ja sam za igračko biće u ovim knjigama, ostalom
sad ko naravno je to u stanju da shvati, ja nisam mogao da pišem to, ne znam, ali dobro, vremenom. Sigurno ćete i vi biti u stanju da dođete, recimo, do tog principa u ovoj novoj knjizi Novi svet je moguće, život kao igra. Tu u stvari do vrhunca dovedena ta ideja da poetski pokret čoveka kad čoveku treba dominira i da u stvari život postane jedan igrački čin, umetnički čin. Ali to je za nekoga ludilo, naravno je ludilo. Mislim, ludilo je kad gledaš sve kroz jednu robotizovanu predstavu ko će koga i šta zna. I naravno za oni koji ne veruju da je budućnost moguća. Evo vidite ti cvetovi, što stoji ti cvetovi za vas? Pa šta oni simbolizuju? Šta simbolizuju ti cvetovi? Vidite, pa to je to, mislim, verovatno niste ni pogledali tu sliku. Ali to je poenta cele priče, ti cvetovi to ste vi ti cvetovi, vidite. Vi ste ti cvetovi. Vidite, različiti boje, vi rastete, razvijate se, pa počnete namirišiti i tako dalje. Vi ste ti cvetovi. A da bi čovjek osjetio to doživio, on mora da razvije svoje igračko, svoje poetsko biće. A to ne može pored ovih idiotskih televizora i te Coca-Cola kulture, tih Hollywood i šta znam. Vi morate se okrenuti knjizi, morate čitate i Edgar Allan Poe i naše pesnike jednog Šantića, Rakića i tako dalje. Nevjerovatne stvari se tu nalaze, slušajte, da definišete svoje ljudsko biće protiv nečeg što vas oplemenjuje. A ne terminatori, karate, ne znam, i tako dalje. To je strašno, čovječe. Da ciljate tamo na svoju drugaricu, da li se srce nalazi ovdje, pa će da je udarite, ne znam, pa će ona da padne, ne znam, i tako dalje. Strašno, čovječe. Mislim, ja znam, ja sam da ovo vama pričam, ovo vama verovatno ništa ne znači. Jer to je jedan toliko mali deo onog što svaki dan doživljavate da neki maturi tip vam priča to i dobro, nema veze, sad ćete idete spavate, ali u svakom slučaju možda će jednog dana iz podsvesti da vam se to pojavi kada i vi dođete do crvene linije koje sam je došao 72. godine. Znači da ga kažete da više kod čovjek nećete dozvolite da vas neko ponižava. Znate? Onda će izbiti iz vas mnogo šta što ste mislili da ste zaboravili, pošto i kod mene isto. Znate, pogotovo sad kad ste u tim godinama kad se formirate količnosti. Ali dobro sad, mislim, je li još neko pitanje?